Ovako ne treba da izgleda kiropraktički tretman. Gledajte. Evo, tako će opet. Dobar dan, dragi pratioci. Dobrodošli u još jednu epizodu Lepomir Bakić Comeback. I mi se nalazimo negde na Novom Beogradu. Tačnije, ulica je Palmira Toljatija. Broj 4. Vidite, ono piše LDI. Tu je jedan momak kojeg ste videli u prošlim klipovima, koji je zadužen za moju fizikalnu terapiju. Zove se Stefan Ljubojević. Danas ćemo raditi nešto malo drugačije. Pošto sam, da kažemo, još dve nedelje u fizikalnoj terapiji i privodim je kraju, mišić se delimično oporavio. Ja vežbam samo levu stranu još uvek. Danas ću pripremiti telo kiropraktikom, namestiti telo, zglobove, ligamente, mišiće i sve to kod njega, da bi tamo negde sledeće nedelje i u narednih nedelja mogu da pristupim malo jačim treninzima i počeću da vežbam s obe ruke napokon. Danas sam dobio blagoslov od oca Branislava da idem na veliki krsni post. Prve nedelje sam na vodi, snimit ćemo prvu nedelju sledeće nedelje da gledate šta ću sve da radim, kako je to postiti na vodi, zašto je to dobro, objasnit ću vam, ali to u sledećoj emisiji. Ostanite da me pratite uključeni. Pošto sam gledao sad malo, bavio sam se tim mojim temama na YouTube-u, najviše vas interesuje hemija, da. I najviše vas interesuje istina. U vezi sa bodybuildingom, u vezi sa lepim izgledom i tako dalje. Premijerno sad vam najavljujem. Nova emisija Lepomira Bakića, podcast kao, ali ja ću još uvijek naučiti što znači to podcast, a ja ću vam reći šta sam ja zamislio, pa vi u komentarima komentarište da li to dobro. Body Up podcast. U tom podcastu odgovarat ću na sva vaša pitanja koja se prikupe na mom Instagram profilu, na mom YouTube profilu. To će biti emisija isključivo namenjena peptidima, sarmsovima, hormonima, steroidima, anabolicima, šta, kako, kad, upotreba, koje firme su dobre, šta su fake firme. Sada ulazimo kod Stefana da vidite šta mi tamo sad radimo, zašto to radimo. Do tada, eno ga Stefan dole, idemo. Evo, po drugi put kako smo počeli da snimamo, nalazim se u ordinaciji, tači ja sam svaki dan ovde, oporavljam se, a danas nešto drugo. Evo, Stefan bolje zna, ja ne bih da se mešao u njegov posao. Pozdrav svima, danas ćemo vam prikazati kako izgleda jedan tretman kiropraktike, preventivni. Preporučio bih ne samo sportistima, nego i ljudima koji se bave dosta sedećim poslom ili stoje dosta na poslu, da preventivno dođu na kiropraktiku i onda ću im reći otprilike na šta bi trebali da bace akcenat, koje mišiće da ojačaju, kako pravilno da sede i te neke pokrete koji su rizični da izbjegavaju, da se ne bi ukočili, ušinuli, povredili i tako dalje. Tako da obuhvatit ću otprilike malo i sa pričom kiropraktiku, ne samo kod sportista, nego i kod ljudi koji se ne bave sportom, jer je to jako bitno. Pa evo, sad ćemo vam prikazati otprilike kako izgleda jedan tretman. Evo, da me mogu da mi vide moji pratioci, fanovi i ljudi koji me očekuju nazad, kako da se vraćam pomalo, ide to dobro, nije loše, mišić je dosta bolje. Evo, sad ću da vam demonstriram kako izgleda mišić, ali nije baš toliko dobar. Još uvek i neće biti nikad dobar, jer evo vidite, to je ta rupa koja nastaje i gde je on. Mi smo tu rupu smanjili koliko smo mogli, ali to je to. I sad samo pre tretmana da vam kažem, kiropraktika je osnova za lečenje lokomotornog aparata. Naravno, postoje neka oboljenja i stanja gde kiropraktika ne može da se radi, a i trebali bi svi da znate da kiropraktičar nije mađioničar. Znači, s jednim tretmanom ozbiljnija stanja ne mogu da se reše. Da odradimo Bakiću tretman celog tela, stavi drugu ruku pored sebe. Inače, kiropraktika se radi u odeći. Naravno, pre svakog tretmana odradi se kratka anamneza pacijenta. Pita se da li ima neke druge zdravstvene probleme. Nije to samo ajde lezi i da te ja nameštam. Kako je moj prijatelj, da sam im pokazao nameštao, ono, u realitiju. Pokazat ćemo dan posle kako se radi kiropraktika u realitiju i da imate sliku da taj čovjek što je to radio, da to nije kiropraktika. Znači, kiropraktika se ne radi agresivno, kao što je na tom snimku prikazano. Moramo da pokazamo da je... Zato dosta ljudi se i plaši da dođe na kiropraktiku, jer misli to će sad njega ovde neko da izlomi. Ajmo, baki udar. Izaj.
kod njega je najveća tenzija bila ovde u ovom torakalnom delu kičme, to je zato što on dosta sedi. Odmah se poboljša cirkulacija, oslobodi se pritisak na nerv koji stvara tegobe i zato je čoveku bolje. Zato je kiropraktika osnov, jer se kiropraktikom otklanja uzrok problema, a ne posledica. Pošto ovde imamo dve rupice kroz koje prolaze nervi i krvni sudovi, to često zna da otekne kada se javi neki problem i onda dolazi do bolova i u leđima i na primer duž noge. Imamo taj jedan išijadični nerv koji ide duž cele noge, to je najduži nerv u čovekovom organizmu. On može biti uklješten u leđima, može biti u kuku, može biti u kolenu, desi se nekad i u skočnom zglobu. I onda čovek dođe na tretman i kaže, boli me kuk. To najčešće ga boli ovde taj ovaj išijas kada se javi. I sad mi krenemo sa tretmanom i on kaže, a što ti meni nameštaš koleno ili ne znam, kuk kad mene boli kičma, boli me boli me donji deo leđa. Da bi njemu popustio taj bol u donjem delu leđa, moraju se osloboditi svi segmenti da bi procirkulisala krv i da bi se oslobodio nerv koji ne znamo tačno gde je uklješten. Zato se mora sve odraditi, ne može samo donji deo tela. Ali ljudi vole da pametuju i da sole pamet, isto tako kad odu kod automehaničara, oni mu pričaju kako on treba da popravi auto. Ali šta da se radi, najteže je raditi s ljudima. Tako da morate biti strpljivi, saslušati ih i raditi svoj posao. I kako ja čutim? Tu je bila pomerena malo gore kičma, ali opet mi oslobađamo sve da bi cirkulacija u celom telu radila kako treba. E vidite, sad ga ja ovde pipam, njega boli. Sad ćemo raditi šta treba i taj bol će popustiti. Opusti kroz nogu. Opusti kuk. Boli sad? Ne. A ovde? Da. Odlično. Hajde, opet ruke pored tela. Inače, kod ljudi zna i često da se pomeri želudac, to je i Bakić imao muku sa tim želucem. Čim dižem težak važe u čučnju ili na treningu leđa, ali s obzirom da čučanj još nisam radio, radio sam sve drugo osim toga, nema toga već. I taj pomeren želudac se rešava kiropraktikom. A zna jako velike probleme da pravi. Ja nisam mogao 3 dana da jedem nekako. Gledajte sad ovo. Opusti. Vidite koliko je njemu skraćen ovaj jedan mišić ili psoas. I sad kad uradimo ovo, podiže mu se noga gore. A trebala bi noga lagano da bude dole. Mada to je bolje kako je bilo pre kod njega. I onda ljudi često kad stoje, ne znam, na koncertu, u crkvi ili negde, nebitno čim je dugo stajanje, kreće da ih boli donji deo leđa. Ne, isto. Zato što je taj mišić skraćen. Sad vi, na primjer, niste čuli, ali ja sam osetio malo da skočni zglob nije bio u svom ležištu. Pusti kuk. Možda ste sad čuli. Izletelo ovde. Ajde, opusti. Ovaj neće, može. Glavobolje, vrtoglavice, bol u kuku, išijas. Ima jedna povreda lakta, skočnog zgloba ispravi leđa. Ali to otprilike izgleda ovako, samo što on sad nije dobar primer da vi čujete po zvuku namešteni. I normalno nismo sve tehnike mogli da radimo, ograničeni smo s
S ovom rukom. Sad sam da ja treba kažem. Evo vidjeli ste i kako izgledam. Skinuo sam se u ovim uslovima ovdje. Iz tog razloga, pošto evo koliko ima već od 4. februara smo krenuli da snimamo, 4. bio, danas mjesec i po dan, nije ni mjesec i jedna sedmica, 5 nedelja imao tačno, kako vežbam noge i levu stranu tela. Sljedeći tamo mjesec, april, krenut ću da vežbam cijelo telo, ali imat ću taj kalorijski deficit zbog pravoslavnog posta. I to je sve u stvari jedna dobra priprema za ono što nas čeka maj, jun, jul, cijelo leto. Hardcore rokanji. Evo, to je to što sam ja imao da kažem. Idemo u subotu onda da vežbamo kao početnik. Svako je bio jednom početnik. I Stefan je bio jednom početnik. Sad sam jako ponosan i uspješan je. I ovo radi i razbija. I ima dosta i klijenata. I eto, imamo još jedno dobro delo na onoj skali. Tamo. ja bi još nešto teo da vam kažem, pošto uglavnom kod nas pričali smo malo, ajde, dotakao sam tu temu. Daj pokažu ovdje, pa nismo znači. Da vam pokažem snimak. Pričali smo, pa da pokažemo da nispalimo. Dođite da vidite. Ovako ne treba da izgleda kiropraktički tretman. Gledajte. Evo, Bakić, ja pripravim. Ja ga volim, majke. Ja ne znam. Ja ne znam kako je ona preživjela, ali... Ali on je ubeđen da to radi kako treba. Ovo je... Ja ga znam lično, pošto on je ubeđen da sve radi najbolje kako treba. Da. Kao ovo je previše agresivno. Ima kiropraktičar u Srbiji koji dosta agresivno rade kiropraktiku i onda ljudi iz tog razloga zaobilaze i kiropraktiku i kiropraktičar. Ali ne mogu ja sad sam to da promenim. Otprilike vidjeli ste kako izgleda tretman kod mene. Laže taj koji kaže da nije bolno. Jeste bolno ako čovjek dođe pod nekom jakom upalom. Ako dođe, na primjer, izvrnuo skočni zglob, ima uganuće, pa normalno da će malo da ga zaboli, ali nije to ništa neizdrživo. Možete da me nađete na Instagramu, bit će vam stavljen profil. I za sva pitanja možete tamo. Mislim, ovo je tema o kojoj ima mnogo da se priča, mi nemamo sad vremena u ovom klipu toliko da pričamo. Biće opet vremena i bilo bi dobro da postavite neka pitanja konkretna na koja bi ja mogao da vam odgovorim. Sljedeća emisija je za jedno mjesec, dana dva, kad se nabilduje malo, ne mnogo, malo, radimo onaj tvoj art, ono što smo prvi u Srbiji doveli, to još uvijek niste vidjeli, mi smo to radili pre 5 godina, kad sam ja išao na Arnold, je li tako bilo, 4-5, Stefan je to učio na meni, i čito, i gledao, i tražio po YouTube-u, a mi smo to ukrali, od koga nego od Amerikanaca, jer je ceo sport američki. Brate, vidimo se sutra onda na onoj terapiji za oporavak. Vidimo se. Aj.